A da vam kažem, u zvučnu knjigu je u stvari napravila fondacija FIBI sa dozvolom Arhipelaga. Zapravo imali smo izuzetnu saradnju. Moram da vam kažem, to je jedna od retko vrhunskih saradnji kod nas. Zato što zvučnu knjigu svi onako zaziru od toga i zvučnu knjigu svi izbjegavaju. Ova zvučna knjiga je jedinstvena i reprezentativna i ono što ja mogu da kažem, da se ovakva zvučna knjiga nikada nije pojavila u Srbiji ili na našim prostorima, a ona je karakteristična po tome što je na njoj radilo 50 vrsnih, izuzetnih, najboljih naših glumaca, što se može videti na samom spisku kada uzmete samu knjigu i u njenom pakovanju sve lepo piše. To je knjiga koja ima sve elemente, to je knjiga koja ima svoj kataloški broj i tu su čitani naši najbolji autori. Znači, autori, to je Mala kutija najkraće srpske priče 20. veka koju je priredio Mihajlo Pantić i on je tu obuhvatio, znači, kompletnu kratku priču 20. veka je uzeo sve najbolje autore u Srbiji. Šta ta knjiga znači za slepe i slabovide ljude? Knjiga za slepe i slabovide znači mnogo utoliko što se ona približava i široj čitalačkoj publici, zato što slepi i slabovidi mogu da dobiju samo veći fond samo ukoliko audio knjige počinju da se čak prodaju i po knjižarama, a ne budu isključivo getoizirane i isključivo za specijalnu biblioteku, jer čulo sluha nije stvoreno samo da ga koriste osobe bez vida. I šta biste vi izdvojili, šta je iz ove knjige na vas kada ste slušali ostavilo snažan utisak? Ova knjiga je pravi dragulj u našoj kulturi. Ovo što smo mi uradili otišlo je mnogo daleko i meni je žao, ako je išta ukras na ovom sajmu, onda je to sigurno ova knjiga jer je neobična, specifična, samim tim što je tu toliko glasova. To je 50 glasova od naših najboljih glumaca, kao što su, na primjer, Branislav Lečić, Dara Đokić, Anita Mančić, Miki Manojlović, Mima Karadžić i ostali dobri glumci. I karakteristična je po tome što je dinamika izuzetna, što je raspored čitača veoma, da kažem, razuđen. Znači, trudili smo, radili smo, ali baš na svemu. Ovo je pravo, pravo malo, da kažem, remek delo u našoj kulturi i mislim da je ovo veliki poduhvat za našu naciju. Ko bude uzeo knjigu i ko bude pogledao o čemu je reč i bude poslušao, zaista mislim da će se uveriti u ovo što ja govorim. Nevena, hvala vam najlepše. Molim i drugi.